Prema lezbijka, jedan kroz jedan. Jesam lezbijka ili bi? Bi. Ljuni me u usta ako laže. Ali je bilo u tom trenutku priča s matorom. Malo pre je bio pušten klip dok je bila frka, dok je bila dreka, da sam ja sa Alex, pa ono, blatila sam MC Alex. To je bilo večer ono kad mi se izvinila, zato što ja mislim da izvinjenje nije bilo iskreno, zato što me tu razvalila. Gde bre, tela da produži priču. A sad ću ti reći, i upravo sam pričala o tom dijelu vezano za pare, proklete pare, ovo ono, niste čuli zato što je bila tada frka. U toj situaciji je meni Alex pre toga je prišla i rekla mi je da joj se zahvalim što je od mene napravila žrtvo što ja nisam psihopata. To sam čuo. Ovako, Milane, da ti kažem nešto. Niti sam ja, niti može od mene neko nešto da napravi ako ja nisam. Ja tu devojku niti sam ugnjetavala, maltretirala, niti sam krvnički vređala, niti sam je terala na bilo šta, niti sam je nagovarala. Ja psihopata ne mogu da vidim, da budem. Druga stvar, ja bi najviše volela da sam ja ispala psihopata, a da sam da od ovog što je ova devojka rekla da ništa nije istina, da smo izašle ruku pod ruku, ja te molim samo da mi ne dižeš živac, da me saslušaš, ne želim ovo da bude svađa, ako možeš jednom da raspravljamo nešto, a da ne bude svađa. Znači, najviše bi volila to. Ja, ponaša se prema meni kao da sam ja nju lagala u odnosu, pokušava da ospori moju ljubav, pokušava da mi nametne da sam psihopata, pokušava da mi govori da sam manipulator. Evo, neka sam ja i manipulator i psihopata, ali te nisam lagara. Sve što sam govorila od ljubavi, od stvari koje sam planirala sve. Ja sam se izbrecala malo pre zbog toga što, zato što mesu kao tu poziva. Naravno da sam izljubomoricala, da bi se ti okrenula ka meni i rekla da ići ću, idem sigurno da se jebem sa njim. I onda očekuješ od mene da ti ja ne odgovorim. Da ti mene dođeš, rekla si mi ološu, klošarko bolestice. Zato što ti potenciraš to da ja idem u Crnu Goru da bi se vidjela s Mensudom. Ja sam potencirala na tome da mi nije normalno da neko ko te je zvao na more, gde si ti meni rekla da te neko... Niko mene nije zvao, nego ukoliko budem tamo da se javi, pa ne možeš da lažem. Ja ne mogu ovo, ako možeš da prestaneš da se ponašaš tako. Pa ne mogu, zato što... Pa nemoj da me dovodiš, pa nemoj da me dovodiš da vičem, da se derem, zato... Koje želiš da prezentuješ svoje glavi? Ajde, pusti me da ja kažem pa me demantuješ. Aleks, nećeš biti u pravu ako je nadvisiš. Jebote, pusti me da kažem pa me demantuješ. Ne, ma ne može pričati. Da li si ti meni rekla da te Mensur muva? Priznaj sad, ajde reći. Da, rekla si mi da te Mensur zvala na more da je Nevena stojala pored. Kod vrata ispred pa. Nije mene niko zvao, nego ako budem tamo da se javim. Jao, ubit ću se, kurim ti se, kako lažeš. Nemoj da me dovodiš u tu situaciju. Volim. Jeste. I Nevena mi potvrdila, evo je tu. I Mensur ustaje i govori, klip bio ljudi. Ja Alex zovem na more. Ja kažem Mensuru, šta ti kao zoveš nju kao prijatelj, a muvo si je zato što si je zvao. Ne interesuje me kako me bilo, ne interesuje me. I ona se okreće ka meni. Čekaj, Nevena, molim te, već gubim glas. Dobro, i ona se, ja ne lažem nikad. I ona se okreće ka meni i kaže ovako, šta tebe boli kurac, ima da idem na more. Ja. Da čujemo mačvaru, alo ljudi, alo. Ne mogu da pričam kada tu stoji ispred mene i kad se deru. Ne mogu, gubim glas i ne mogu. Još se on nadmećem sa njom i to je to. Ako možete da me saslušate jednom... Tebe u stvari najviše boli kad ona tebe gleda u oči i laže. Ako molim sad i tebe, molim te, pusti Dejana i tu priču. Ja sam došla, stala sam tu. Znači, ako možete, ako imate razumevanja, ako nemate, ja ću da sjedem. Tebe najviše boli što ona tebe gleda u oči i laže. Slušaj, ja za ovu temu, ja okrenula se ka meni i rekla mi ovako. Šta ti, tebe boli kurac, s kim ću ja i da se jebem, šta te briga, idem na more ovo ono. Gde sam ja popizdjela, evo Mića mi je svedok, dolazim i tebi, kažem ovako, ispada da se ona sa Mensurom dogovara da će da upozna sestrice sa njim na moru, Jebem ti si meni rekla jebo da mi dan kad sam dala priliku večeras da mi priđe. Večeras rekla to. A gledaj, a to je dečko koji te muvo. A ja da sam s tobom u odnosu, planiram nešto. Meni to nije normalno. Meni nije normalno. Milica je pravila ljubomorne scene ovde. Nije htjela, znači, meni su govorila. Samo za Aleks nije. Meni pitanja dolazila. Jeste, ti mi rekla da si ga zamolila za stolom, da te ne gađa, da te ne dobacuje, da ti ne govori neke stvari. I čudiš se što ljubomorišem. I poslije dođeš i kažeš meni, pa kako, kao, zašto ti ljubomorišeš?
Pa kako nekada čujem da bi ti sa osobom, da bi ti kao ići ćemo, pa što kao upoznat ću kao sestrice, nikakav problem. A onda dolaziš i kažeš, pa šta? Kako okrećeš? Vidi, ja sam tebi... Kako si rekla? Ne, lažeš. Evo ovako sam rekla na Zidiću, kad smo se nešto svađali oko mensura, ja sam rekla da ako moje sestre budu imale želju da upoznaju mensura... Pa što bi svoje sestre imale želje? Koje mensura? Pa vidi, to su djeca Milane koji vjerovatno prate reality i koji vjerovatno imaju želju da upoznaju neke, ajde da kažem, poznate ličnosti. Ja se sjećam i kad je Zorana kako bila... Kako mene nisu? Kako je Zorana bila u Banja Luci, ona je mene molila da ih upoznam. Bila je i Miljana, ja nisam znala da je Miljana tu. One su to ispratile na Instagramu, htjele su da se upoznaju i sa njom. Prosto djeca su takva, gledaju to, prate to i ... Djeca ne treba ovo da gledaju ni da imaju Instagram. Pa vide na internetu sigurno, tako da... Sve oni vide na Instagramu. Ponašaš se prema meni, kao da sam Instagram ja tebe sve lagala, a ne ti je. I ja sam rekla da, naravno, idem porodično u Crnu Goru, ako moja djeca budu istakle želju da upoznaju mentora, okrenula ka meni i rekla, ići ću na more, šta tebe boli kurac? Okrenula ti se ka meni. Boli te dupe, gdje ću ja da idem na more, i ako budem s nekim, šta te boli dupe, s kim sam ja? Pa ja naravno da ću da ti se revoltiram, ako mi kažeš da ću da idem s tim na more, si da bolesna. Ja nisam rekla da ću ići sa njim na more, idiote bolesni. Okrenula si se ka meni ovdje i rekla, imam da idem s tim na more, šta tebe boli kurac? Da, spakovat ću. Ja ti kažem, naravno da me boli kurac. Idem kod Ventura u bar, pa ćemo vidjeti gdje ćemo da ući. To baš mensura. Slušaj sad ovo. Mislim, ne, ništa protiv. Evo ne kupova, kako ne Anđelu? Evo Milicu malu. Pa da! Razumeš, isto da bi ovu dana koja je pravila Portugal, a ova je zove da idu na more. Milane, kao što bi bilo ko kad bi došao u Banja Luku da neko slobodno se javi. Tvoje sestre da ne žele da se upoznaju s mensurom, ti se ni ne bi... Ne bi se javila, što bi, nemam potreba, ako se stretnemo, negdje stretnemo. Milane, mene boli, što dok je to... Milane, nisam uopšte... Ne, nisam slagala uopšte, nisam neko... Znaš, sestrice, ukoliko ne bi želele da upoznaju mensura, ona se mensura... Na prvi stvori ona i mensura voli. Samo malo, ja sam neko ko iz prve... Ko što ti kažem se javila, šta se pravdaš? Ma ne znam, vidi, ne znam, evo sad kažem, ne znam... Nije popravdanje, to je pitanje od... Ne znam, Milane, uopšte ne znam o situaciji. Ja vam malo, Milane. Dok smo bile u odnosu, razumeš, ti planiraš to? Milane, ja sam neko... Naravno ću me sve ti jedinu. Pa zato ti kažem, zato što sada dolaze još činjenice, još druga saznanja koje čujem od nje. Naravno da me boli, naravno da ću da skočim. Ova nije normalna. Ova nije normalna. Ma okrenula se ka meni i potvrdila mi da će dide, ja pričam za večeras. Pa ja tebi to rekla, idiote, ludi. Večera si se okrenula ka meni. Večera si se okrenula i rekla ti da će dide na more. Kada je mensur? Ovdje izlago. Ja sam mu dobacila. A šta je tebe to sad pogodilo kad je devojka rekla te lagala sve u vašem odnosu? Ma rekla mi je da će kao da upozna sestrici, okreće se ka meni i kaže da će ići na more, razumeš? Kakve sestrice? Ona želi biti na more, kakve sestrice? Matoro je napravila kaču od mozga. Ti nisi normalna, ja sam rekla da moje prvo more ide porodično. Da, idem sa porodicom i najvjerojatnije... Kad si na more rekla devojka da je lagala se ovdje, bre, da je to što kaže. Ova te je iskaširala. Samo sekund, Stefane, onda dolazi do toga da mi prilazi. Ja, Milan, dođe i kaže to. I uzima cigare ovako, prilazi ovako, udara me po ramenu, ona meni. I govori mi, klošarko, bolesnice jedna. Bolesnice bolesna. Bolesnice bolesna, ja sam... Samo da mi budeš zahvalna, čekajte ljudi! Ne zaklapaju, mačka, sad sam nemeni rekao... Nemam snagi, drugarica! Evo, sad ću ja da... Sada ne zanimam, imam svojih problema! Nemam snagi! Eto, toliko o prijateljstvima velikim! I dolazi do mene i kaže, trebaš da mi budeš zahvalna što nisi ove godine psihopata, nego što sam od tebe napravila žrtvu. Da li ti misliš da ja... Pa ja bi najrađe da sam opet psihopata bilo šta. Pritom, šta ti to znači? Da ja u stvari jesam psihopata. Šta ti, jesam ja tebi nešto uradila loše? Milane. Jesam te ugnjetavala, šta? Pa ja bi najviše volila da mi nisi lagala. Ponašaš se kao da sam ja tebe lagala. Milane, tako se ponašaš prema meni. Ja sam ruski agent, tajni, ja sam razvadao. Ponašaš se prema meni, šta ti znači da dokazuješ da sam ja bolesnica, da sam psihopata, da sam klošar? Pa neko bi ti jebao mamu za ovo. Ja se suzdržavam da ti ne jebe mamu, da ti ne govorim najružnije stvari. Udari ga. Ponašaš se prema meni odvratno.
Razumeš? Ustaješ ovdje, bečiš mi se kao govoriš zato što Mićo. Sam ja Mensuru odgovorila. Ne, sigurno ćeš je zvati uvo, si je sigurno ne zoveš na more i ti kažeš da, pa ići ću svim na more, šta te boli uvo? Ti meni usporavaš ljubav da ja tebe nisam volao, će ti biti lakše. Šta, da dokažeš da ja tebe nisam volao, da sam fejkirala? Ne možeš da dokažeš to. Nisam te ni maltretirala, naravno, zato što sam te voljela. I ako će ti biti lakše, ako hoćeš da čuješ to, nažalost te volim još uvek. Ali ovim tvojim ponašanjem samo budiš u meni bes i razočarenje i to zbog toga mi je drago. Zato nastavi da se ponašaš tako. Vidiš da ti olakšavam, da tako se vadiš. Tako je, olakšavaš. Ali veruj. Vidiš da sam ja u stvari jedna dobra bila. Da, ja tebi jednu psovku nisam rekao. Ja tebe nisam opsovala, nego sam rekao da se govedam. Zašto? Stanite bre! Ne gase se! Ne može ona od nemene da čuje ništa, matora. Dobro, priđi Danila. Priđi, sedi, vidi koliko je prostor ovdje. Priđi, praviš veću... Sedi pored Mateje, ajde. Ovo što je Stefan rekao. Ajde. Sad nastavi. Ovo što je Stefan rekao.